I posljedno ime me Aleksa i dobrodošli u novu epizodu Hunger Games Elite Solo Gamesa na MCSG-u. Mapa je Holiday Resort. Holiday Resort, inače da, spremio sam par tema za ovaj klip, čisto onako da ne bude dosadan, opet 11 igrača, nešto je baš malo igrača danas na MCSG-u, ali okej. Da, uzeo sam novi miš, nebitno, to je najmanje bitno, njegovu sliku ćete imati upravo sad na ekranu. Nije nešto pretjeran, ali meni se sviđa, okej, radi. Malo se više čuje kad igram, ali pokušat ću to nekako da smanjim, šta ima veze. Ali okej, idemo na našu rutu ovamo. I da, znači, još 4 subscribera i stižemo do 100 subscribera. Znači, bližimo se 100. Za 100 ću vjerojatno izbaciti neki fail recording ili tako nešto, pošto ih imam previše. Tako da, se malo nasmijete, ali rageovao sam dosta puta i to, tako da ne bi vam trebalo biti dosadno. I da, znači, pošto malo previše snimamo SG, komentarišite šta biste želi od minigara da snimamo. Ja, da li je moguće da velik mene ovako gurnuo, ali okej. I ovi će sada me ubiju, vjerojatno ovdje na plaži, ali ja bežim. Okej, Anik je mrtav ovamo i ja ne pada mi na pamet da idem tamo, jer ću opet da crknem ko retard. Okej, ja ću otići gore, nadam se da me niko neće pratiti. I da, znači, rekao mi neki lik u komentarima da ga pozdravim, mislim da se zove Amer YouTube, da, pozdrav za tebe Amere, mada ne znam šta će nekom pozdrav od mene, ko retardiran čovjek skroz ja, tako da ono, ako i vi želite da vas pozdravim, mada ne vidim zašto biste, ali okej, napišite u komentarima i meni nije problem nikakav, tako da ono, da, znači, evo, prvi čest koji smo otvorili nalazi se 5000 metara daleko od spona, jer nismo uzeli spawn, zato što smo spori ili glupi, nešto od to dvoje, ali okej. I da, znači još 4 subscribera za 100, stvarno smo velikom brzinom stigli do 100 subscribera, čak za jednom pola mjeseca koliko ja znam. To je nekima mala brojka, meni je ono okej, dosta znači to, hvala vam za svu podršku. I da, znači počeo sam igram Just Cause 2. Ako želite neke klipove Just Cause 2, postavite like, možda s njim, neću ga staviti kao serijal, ali ću ga staviti kao misije, neku random misiju uzmem pa snimim, ali okej. Neće biti kao serijal, ali okej, evo ga dupla tiredica, zar ovo nekad nije bila tiredica da ja znam, možda nekad jeste, MCSG dosta toga promenio, ali okej, još 5 igrača, ovaj game je veoma brz i da li će ovo nekom izvoni na vrata, da li će da neko da mi pokvari klip, nema šanse da ću da mu otvorim, ali okej, jeli. Znači, šta bi više mogao da vam da vam kažem, sve ste već uveliko čuli, tako da sad ostaje samo da se prebacimo na game. Biće zanimljivo, pogotovo ako me neko ubije, to će biti najzanimljivije od svega. To je stvarno ono OP. Tako da, ono, idemo pokupiti par čestova ovamo i prvo nađem nekog lika, više dosadna epizoda, krajnje dosadna. Nema se šta raditi više. Da, lik iza leđa, da li je mogu, da, to tastatura, sad kreni da laguješ, okej, ovaj lik će biti mrtav, rest in peace my little friend. Ubio 283 poena od lika, ovo je bio neki donator očigledno, čim je imao 283 poena. Znači sad ćemo da vidimo da probamo da rešimo ove likove, ostale još 4 igrača, ništa previše, ali okej. Dobili smo neke fine stvari od njega, ali najviše 283 poena, to mi se najviše sviđa. Tako da, nije ni malo loše što nas je napao, ali mogao nas je ubiti, to je loše. Tako da, okej. Idemo dalje. Okej, moram zatvoriti ovo, otvarao sam fioku, tražio sam nešto u fioci, trebalo mi je da zamenim podlogu za miš, samo začekajte sekund. Okej, dobar. Zamenio sam podlogu za miš, nešto mi je ova bila stara i ne sviđa mi se, više ne mogu da je gledam, tako da sam morao da uzmem drugu. Okej. I tako, to je to što sam imao priča za danas. Stvarno više nemam šta. Da, sjećam se jednog bisera još kad smo snimali na prošlom kanalu na ovoj mapi. Ako niste čuli za teren za bilijar, evo sad čujete, to je bila jedna provala koju je rekao Mičko kad smo snimali na ovoj mapi na prošlom kanalu.
On sad ima 272 subscribera. Subscriberi još uvijek rastu, ne znam zašto kad ne snimamo tamo, ali ok, meni ne smeta, samo se vi subscribeujte. Mada vjerojatno dosta vas ni ne zna koji je taj kanal, al ok. I zašto mi sad lagom morat ću malo da je lupim, tako mi uvijek uspe. Ok, ovo je novi rekord, čak jedno 7 minuta sam izdržao da nisam umro. Stvarno je, ono, neka OP runda. I da, nadam se da ćemo danas preći tih 100 subscribera, jer kad dobijem ovaj klip trebali bismo dobiti tih 4 subscribera lako. Tako da, ono, vjerojatno će fail recordings, jer ako danas dođemo do 100, danas je 3.12. Onda ćemo da objavimo te fail recordings sutra, 4. I da vam kažem odmah, za zimski raspust neće biti klipova. Jednostavno idem za Srbiju, kod babe i dede na raspust naravno, ali tamo nemam kompjuter, tamo kompjuter imam, ali znate onaj debeli su nam guzicom pozadi. Bukvalno CS 1.6 ne možda podrži, ali okej. Ali da, to ima i bolja strana od toga, jer što se tiče zime, ja se nikad ne štedim povodom petardi, tako da možemo snimati neke klipove, jeli, petarde neke da bacamo, nećemo bacati neke slabe, one retardirane što puknu. Ja mogu jače da se prodajem nego što one puknu, nego one jače ćemo snimati, uglavnom neki vatromet i tako nešto, ali ako hoćete to, ostavite komentar, znači ostavite komentar koji ćete mini igru i da li ćete da snimamo to sa petardama ili neke skečeve, šta god. Tako da, okej. Umorih se više, ja brzo pričam u klipovima, ne znam zašto, ali stalno mi je tako. Ovako pričam normalno u klipovima, bre, sve brzo kažem za 3 minuta, pa nemam šta da pričam. Ali okej. Evo ga, chest, vjerojatno neko pokupio, okej, nije. I morat ću da menjam bateriju od tastature već posle ovog snimanja, jer neću više da se smaram s ovim baterijama. Okej, možemo da napravimo iron sword i to ćemo i uraditi. Idemo da napravimo iron sword. Eto ga, bacit ćemo ove FNS-ove silno, mi ništa ne treba. Ne koristim ih sad toliko previše da bih imao 10 u inventoriju. Okej. Vidimo koliko smo lika ubili, ja mislim da je bio jedan. Da, samo smo jednog lika ubili i to dobili od njega 283 poena. Što nimalo nije loše, bio neki donor. Dao, brat, 100 eura za MCSG. $100 tačnije, ali okej. Ovo je zamka, jeste. Idemo dalje. Daj, čekat ću nekog na spawnu ili ću isići ovo da vam ne bude dosadno. Tako da... ne znam, možda neću isjeći, možda hoću, vidjet ćemo, ako sad nađemo nekog lika neću. Ustavi 4 igrača, jedan lik da umre i ide deathmatch. Tako da... možda ovo bude fail, možda ovo bude dobar recording, znači na ovoj mapi bukvalno uvek uspijem iz prve, kad god krenem da snimam, neku sreću ima na njoj. To mi se sviđa, ok, imamo brod ovdje, ali neću da ga koristim. Trebalo bi sad neko uskoro da naiđe, ok, da ne pokupa ove stvari. I ajde da se vratimo ovam pozadnje da ima li koga. Unmutuj se kad nađeni na ovoj, sad biti isječeno da tražim lika retardirano. Mutan sam. Unmutuj se slobodno. Od mutat. Aha, dok tražim lika sad, pa ću ja ću ovo isići sad. Ujebote, umorih se. Ne znam šta bi više igrao, ništa mi se ne da. Ma, igrat ćemo nešto, pusti se. Sprobao Just Cause? Nisam. Predobra je igrica, ja sam probao već. Ja nisam još. Okej, dobro. Inače ovo... Party blok, šta je to bol? Mutuj se. I evo lika, znači nije me video lik, okej. Sad ćemo da ga izrektamo. Liku sam prišao s leđa. Mi ćemo njega da izrektamo, on će nas bolje reći. Kakav kombo! Novi miš. Novi miš jednostavno. Okej, dođi vamo maleni. Da li će biti Katniss Everdeen. 110 poena od lika, da li je realno? Idemo craftati dijamantski mač i idemo igrati deathmatch. Znači sada kad nam mi neko priđe, nemamo za dijamantski mač. LOL, noob. Ako mi neko priđe ima da se roknem po tintari. Zašto sam ovo sad rekao? Nemam pojma, ali okej. Zapalit ćemo neke stvari ovdje. Jel dobro nas testo. Okej, bacit ćemo ovo. Chestplate lagano nisam imao ni kapu, ja sam ukipao da se full life. Ne znam zašto, zato sam ja i primao toliki damage od ovog lika.
to ćemo sve da bacimo. Zapalit ću i ovo ću da ostavim, možda dobijem od nekoga još jedan dijamant. Tako da, ok, idemo u deathmatch. Nadam se da ćemo da rešimo obojicu odjednom. Šalim se, ne moramo obojicu odjednom, samo da nisu tim i da nisu nešto stekovani. I to će biti ok, 10 sekundi i makla se trava vuda, ne znam da li je to MCSG mako ili neko. Mako, ali ok, neko se potrudio da pokosi spawn. To je stvarno lepo od njega. Ok, full iron i full iron, sjajno i dijamantski mač. Aj kao da se timujem s njim, može, neću tamo. Sa njim da se timujem kao, a ja ću sad da pobegnem, da izbjegnem fight, ok. Begam ja odavdje da me neko ne šklepi i to dobro. Neka se njih dvojica biju kao budale neke, ja ću doleti samo u clean up jednostavno. Zašto bi se mučio kad mogu ko gospodin da uđem u clean up, ok. Evo ih biju se. Ok, i da li ćemo clean upovati lik, ma nego šta. Ok, i eto ljudi, to bi bilo to za ovaj klip, hvala vam što ste gledali ovaj video. Clean upovali smo like, stvarno najgori način da ubijemo nekoga, ali ok, kad mene neko clean upuje, ja ne mislim da on žali zbog toga. Ali ok, tako da to je bilo to za ovaj klip. Ako vam se video lupite like, ostavite komentar i vidimo se u sljedećem. Pozdrav! Onda sam ga izmenio, znači sve sam ja izmenio. Nema onako baš ni trunke.